srce od kamena, što dugo nikog ne ljubi. Ušla je jedna Jelena, kamen u vatru pretvori. Ušla je jedna Jelena, kamen u vatru pretvori. Ej, cigani, braćo tamburaši, ko pogazi seno, moje košeno, ne svirajte nikad meni više, o jeleno, jelo, jeleno. Ne svirajte nikad meni više, o jeleno, jelo, jeleno. Na moje usne od pelina, što dugo nikog ne ljube, poljubac ostavi Jelena i kao leptir odlete. Poljubac ostavi Jelena i kao leptir odlete. Ej, cigani, braćo tamburaši, pogazi seno, moje košeno, ne svirajte nikad meni više, o jeleno, jelo, jeleno. Ne svirajte nikad meni više, o jeleno, jelo, jeleno. Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli u 100. jubilarnu emisiju, emisiju Ispuni mi želju. Dobro nam došli! Mi smo zaista večeras i tekako dobro raspoloženi da se družimo sa vama. I naravno, za sam početak, kao i svake prethodne srede, Asterix, grupa Asterix. Momci, dobroveče, dobrodošli! Stalna postavka ovde u ovoj emisiji i oni će večeras, naravno, pratiti sve moje večerašnje goste. Dakle, ono što je bitno jeste da smo onako rođendanski raspoloženi, raspoloženi da se družimo sa vama i od ovog trenutka je broj telefona otvoren za vaše pozive. Na samom startu, naravno, ja ću se zahvaliti ljudima koji brinu o mom izgledu. Dakle, pre svega frizerski studio Ambo Arst, pa je tu kozmetički studio Ema iz Inđije i moji novi saradnici, butik sjajne muške garderobe. Oni su od večeras moji saradnici, a Enda, butik koji se nalazi u tržnom centru Piramida. Aplauzi za moje saradnike. E da, aplauzi za vas, poštovana publiko koja nas pratite u tako velikom broju iz srede u sredu, ne samo u premijernom izdanju ove emisije, nego i u repriznim terminima. Dakle, prvi reprizni termin je već sutra od 13:00, a naredna dva u nedelju i ponedeljak od 14:00. Ako želite sa nama, se družite i putem interneta, dakle, naša zvanična Facebook stranica, Ispuni mi želju, jedan like i tamo ćete dobiti sve potrebne informacije vezano za ovu emisiju i goste koji učestvuju u istoj. Rekoh ja, 100. emisija, boga mi, trudili smo se i došli do ove ni malo naivne cifre koja je već trocifrena, a trudit ćemo se da i dalje budemo i tekako interesantni, zabavni i to sve zbog vas i vašeg dobrog raspoloženja. Hvala vam što ste nam ukazali vaše poverenje, hvala vam što ste bili uz nas, hvala vam što nas volite i mi vam uzvraćamo to sa puno ljubavi, puno dobre, kvalitetne muzike i sa sjajnim gostima. Već imamo nekog na telefonskoj liniji, a nisam stigao ni da predstavim moje večerašnje goste. Halo, dobroveče! Hvala, dobroveče. Dobroveče, poštovanje, vi ste? Ljilja iz Valjeva ovde. Poštovanje, dobroveče, Ljiljo. Veliki pozdrav za sve, pošto znam ko će biti gosti. Dobro. Želim sve da vas pozdravim, prvenstveno da vam čestitam rođendan. Hvala od srca. Najbolji ste, samo tako Mirko nastavi. Hvala lepo. I ako može, Deni da otpeva pesmu Meče. Crno meče. Meče, naravno, kako ne.
Hvala vama na javljanju. Pozdrav naravno za vas, vašu porodicu, sve u Valjevu. Pozdrav za sve gledalce širom sveta koji nas prate putem raznih kablovskih operatera, putem naravno interneta i putem satelita. Krajnje vreme je da predstavim moje večerašnje goste i ja ću da im se pridružim i približim. Ova divna, mlada, neodoljiva dama, veliki prijatelj naše televizije i naravno ove emisije, Marina Stankić. Marina, dobroveče. Dobroveče Mirko, dobroveče svim gledalcima, dobroveče mojim kolegama večeras. Drago mi je što sam večeras ovde i što imam priliku eto sa tobom da proslavim stogodišnjicu. Svaka čast i neka ih bude bar još toliko. Eto. Nadamo se da će bar sve najlepše. Hvala od srca, hvala što si večeras sa nama. Tu je Deni Boneštaj, takođe veliki prijatelj ove medijske kuće. Dobroveče. Hvala što si me pozvao, drago mi je da sam tu baš kad treba, ovako na veliki dan, to jest noć. Tako je. I šta da kažem, potrudit ćemo se da napravimo onako baš pravu feštu, pravu žurku, drago mi je da sam s mojim kolegama ovdje. Sjajni pevači večeras, moram priznati, i ono što zaista od srca hoću da kažem, to su veliki prijatelji i ne samo naše televizije, nego i moji prijatelji ovako lično. Iz toga sam se potrudio da bude mlada ekipa, da su odlični pevači, da ih vi volite i da ćemo svi zajedno onako od srca da vam napravimo jedno nezaboravno veče, a mislim i da smo zaslužili kada je 100. emisija u pitanju. Zatim ova divna dama, Jelena Gerbez, dobroveče i za Jelenu aplauz. Dobroveče, hvala puno. Hvala ti što si me pozvao baš na jubilej tvoje emisije, to mi je jako drago i naročito što su Marina, Deni i Filip, i da ne otkrivam, već sam otkrila, nema veze, i divan ovaj band Asterix večera sa nama, veliki pozdrav svim gledalcima i da traješ još... 100 godina, minimum. Još 100 jubileja, 100 hiljada. Uz vas takve divne goste i sjajne pevače, sigurno će biti tako. Hvala. Filip Mitrović, evo, i Fića je tu sa nama. Dobroveče, Filipe. Bolje vas našao. Jedan veliki pozdrav za sve gledalce Skype naše televizije. Jeste nekad bila Skype Plus, sada smo naša, tako? Za Asterix Band, za moje sve kolege i srećan rođendan. Eto, hvala lepo. I još jedna dama je sa nama. Pošto ima tako dobru šminku, pa je šminkerka to morala dobro da uradi, ipak je 100. emisija. Moja drugarica, koju ja obožavam, Nadica Ademov, evo, pridružit će nam se. Dobroveče, draga. Dobro mi došla. Bolje te našla. Evo, mikrofon za priču. Dobroveče, drugari. Kako ste? Dobroveče i tebi. Dobroveče svim gledalcima. Da čestitam rođendan. Hvala lepo. I da potrajete još 1100. Tako. Jel može? Može. Rekoh ja, uz vas tako divne pevače i odlične goste, potrudit ćemo se i sve to zbog publike. Imamo nekog na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče. Imamo nekog na telefonskoj liniji. Čujemo se, vi ste. Ovde je frizer Mišel iz Zemuna. Naš redovan gledalac, jel tako? Pozdravljam i srećan 100. emisija, jel tako? I 100. vašu emisiju. Hvala vam od srca, izvolite, slušamo vas. Drugo, pozdravljam najlepšu damu, ili da kažem, mi Zemunci obično kažemo najlepšu ribu, Snežanu. Snežana. Čujemo? Snežka, ona jeste sva prirodna, ona je prirodna i svaka čas. Sve su ovdje divne i prirodne, evo aplauz za ove prelepe dame. I drugo, Mirko, kako smo dobro raspoloženi, izvolite brzo muzičku želju. Mirko, teo bi pesmu. Koju? Teo bi pesmu Odakle si sele. Pozdravljam moje Zemunce. Za sve Zemunce. Biće, hvala vama na javljanju. Gledajte nas i dalje. Dakle, ja ću samo da vas zamolim da budete kratki, da budete ekspeditivni, prosto da bi što više vas dobilo tu priliku i mogućnost da se druži večeras sa nama u 100. jubilarnoj emisiji. Dragi gosti, je li vama lepo, prijatno? Fantazija. Pa jeste, uživamo. Napravit ćemo mi sjajnu žurku. Sačekat ćemo još jedno telefonsko uključenje, a onda krećemo sa dobrom i kvalitetnom muzikom. Dakle, da proverimo samo sa kolegama iz režije da li imamo nekog na telefonskoj liniji, da čujemo vašu muzičku želju, naravno da nam se predstavite i da kažete odakle se javljate. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Poštovanje. Jovana iz Inđije. Draga naša Jovana, također jedna od redovnih gledateljki ove emisije. Jovana, kako je u Inđiji? Pa super, danas sam stigla baš zbog ove emisije. O, divno, evo aplauz Jovana za tebe. Izvoli, slušamo te. Želim da vas pozdravim sve u studiju, da ti čestitam 100. emisiju. Hvala. Da imaš još mnogo emisija. Hvala od srca. I ako može pesma Tamo gde si ti.
tamo gde si ti, Dragana Mirković, jel? Zorica. Zorica Brusega, tako? Ne, Dragana. Ja mislim. Dobro, šta kažu koleginice? Da, bit će. Naravno. Jovana, specijalno za tebe i za sve u Inđiji. Hvala ti na javljanju, ostani dalje uz, naravno, emisiju Ispuni mi želju. Dobro, ko prvi? Hoćemo crno meče? Može. Hajmo odmah žestoko crno meče za sve gledalce i aplauz za Denija. Izvolite. Tako lijepa cura, noćas nikud ne ide, petak večer, ti u kući stvarno šteta je. Tako želim da se vidim sa tom, kraj mene ti ništa ne bi palilo, pam, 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 pam. Tako će crno meče, da po tebe dolazi, od nas tižno samo javi, kada spremna si, da si sa mnom da ne brinu, reci to ima. Kako neću na dlanu, da te čuvam ja. Hey! I šta ćeš sam na kući, noćas hajde reci mi, čutav grad je vani, tebi se ne izlaži. Da si sa mnom ništa ne bi marilo, sve bih dao da smo samo zajedno. Svako veče crno veče, da po tebe dolazi, odmah stižem samo javi, kada ste nasi. Da si sa mnom da ne vidu, reci tvojima, dok podeću na dlanu, da te čuvam ja. Bravo, krenuli smo žestoko. Onako veselo i raspoloženo kako to dolikuje jednom jubileju. A naravno iskoristit ću priliku da pozovem sve moje drage kolege koje onako od srca rade sa mnom ovu emisiju i kolege kamermane i kolege koji su u režiji i u montaži i da se zahvalim i Miljani, Ivoni i Sneži na novoj špici. Prosto ste me oduševili, aplauz za novu špicu. Moram priznati, baš pravo iznenađenje i dopada mi se jako, opasni ste. Dakle, nastavljamo dalje druženje sa vama, vi nas pozovite. Broj telefona vidite istaknut na vašim ekranima, u toku je live izdanje 100. emisije Ispuni mi želju. Očekujemo vaša telefonska uključenja, vaše muzičke želje i pitanje za moje goste. Pravimo sjajnu žurku večeras, stoga iskoristite priliku i družite se sa nama. Hoćemo neki tuš ili nešto, jel? Pa hvala vam, drage kolege, zaista hvala vam od srca. Možemo? Jedna, četiri, sad. Evo ga, zamislili smo. Ne smijem da kažem šta sam zamislio, ali onako, prava želja i mislim da uz pomoć svih vas će se ova želja i ostvariti. Da provarimo da li imamo nekog na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Bio je brz. Da. Halo. Da li ste sa nama? Halo, dobroveče. Ne. Dobro. Nastavljamo dalje da ispunjavamo želje. Imali smo Odakle si sele i imali smo... Tamo gde si. Šta ćemo? Želje i kasnije. Jel da? Hoćemo nešto po tvom izboru? Može. Hajde da te čujemo, Nadice. Mikrofon je tu. Nadica Demov, uživo za sve gledaoce naše televizije i tu je grupa Asterix. Uživajte! Hoću noćas da ti priznam, još uvek žalim što si me sreo.
samo jednu želju imam. Veruj mi samo jedinu za život ceo. Devojčice sa takmičenja, ovako jednu prelepu devojku i fantastičnog pevača, zaista bravo za tebe. Hvala puno, Mirko. Od srca. Nastavljamo dalje, da proverimo da li nekog imamo na telefonskoj liniji. U toku je 100. jubilarno izdanje vaše omiljene emisije, emisije koja nosi naziv Ispuni mi želju, i večera se družimo uživo kao i svake srede od 20:30. Sutra je već prvi reprizni termin od 14:00. Halo, dobroveče. Halo. Dobro veče. E, se čujemo? Čujemo se, u programu ste. E, pozdravljam vas sve. Hvala. Jedna bubarada iz Pančeva. Jel me čujete? Dobro došli. Pozdravljam vašu televiziju, gledam je redovno. Pozdravljam Jelenu. Pozdravljam sve, a i moju jecu najviše. Kaže Jelena, to je moja bubarada. Evo za vas aplauz. Da mi otpeva pesmu Šuška se šuška. A zna ona zašto je volim. Da. Baka od mog dečka, inače. A, baka od jednog dečka. Ja sam obećala da će pozdraviti danas. Srce moje, ljubite, to je bubarada. I ja vas puno obećala sam da ću vas pozdraviti, ali evo, nisam imala još uvijek prilike, ali evo. Nikad nije kao. Sada svi pozdravljamo ovako. Pozdrav za vas, pozdrav. I ljubimo vas puno. Kažeš Šuška se šuška? Da. Može? Može. Može. Ajde da čujemo taj sjajan hit i tu... Da ti voliš unuka. Hajmo!
ja mala, a ja bara u gostanu sama. Kiša rosi, kiša rosi, duško, travu kosi, a ja mala, a ja mala u gostanu sama. Šuška se, šuška, da ja volim duška. Šuška se, šuška, da ja volim duška. Možda jeste, možda nije, moje srce tajnu krije. Šuška se, šuška, da ja volim duška. Šuška se, šuška, da ja volim duška. Došo Mirko, došo Mirko, da ne zna da ode. U Bostanu, u Bostanu ničeg više nema. Pokislana, pokislana, postelja od sena. Šuška se, šuška, da ja volim duška. Šuška se, šuška, da ja volim duška. Možda jeste, možda nije, moje srce tajnu krije. Ovo je bilo specijalno za Baku. Improvizacija. Improvizacija. Za Bakaradu. Bravo, specijalno za Bakaradu i za sve gledalce večerašnje emisije Ispuni mi želju. Nastavljamo dalje. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Srdačan pozdrav za vas, vi ste? Ovde Anđela iz Valjeva. Valjevo ponovo? A u Valjevci opasni ste, kakav ste mi marketing napravili tamo, dobro. Izvoli, slušamo te. Jedan veliki pozdrav za sve u studiju. Hvala, posebno sam. Za band. Ako može pesma od Ane Bekute za Volehte, da te vam Marina Stankić. Može. Hvala, može biti. Hvala na pozivu, možemo odmah da čujemo tu pesmu. Odmah, Marina Stankić uživo i taj veliki hit. Pored tvoje sjajne interpretacije, postala si prepoznatljiva po pevanju baš ove pesme. Jesam. Ne znam,
I po tome što sam ja sestra. Ta rođaka, sestra, sve, rođaka. Sve. Imaćeš ti svoj nastup nešto kasnije. Dobro. Hvala, prelijepo. Jedva čekam. Jesi nestrpljivo? Želiš mir u svetu? Da. A, dobro. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer, Mirko. Poštovanje. Ovdje je Novi Sad, vaša slušateljka. Jeste, izvolite. I želim ove tebe da pozdravim i sve u studiju i Magma Band. I želim da pozdravim ove specijalno Filipa Mitrovića. Evo, pozdrav za Filipa. I ove... Dobro večer, hvala puno. Ako može nešto da me otpeva, po njegovoj želji. Može, naravno, može, baš ovog trenutka je došao red i na njega. Hvala vama na javljanju. Filipe, mikrofon je tvoj. Grupa Asterix naravno spremna kao i uvek. Ma, momci, nema greške, jel tako? A vi, poštovani gledalci, javljajte se i dalje. U toku je Ispuni mi želju 100. emisija. One znaju korak do tebe i oči veži svima, naći ću te ja jedina. Ne vrnut ću zemlju u gradove, sive ceste, vjetar, obanje. Ma kad platio životom njima, naći ću te ja jedina. Za mene još vredi deset zapovjedina, te nemam ja. Zaljubljen sam bio, samo jedno ti opet ljubim za uvijek. One ko te ljubi sretan je, neka je, neka je. Sa mnom će se borit za tebe, kunem se, kunem se. Spreman sam ti dati ovaj život cijeli, pita njega je li, potica se svima. Toliko srce, pita ga da li ima. Obući će stare cipele, one znaju korak del tebe. I da ti oči vežu s njima, naći ću te ja jedina. Za mene još vredi deset zapovjedi, nek te nemam ja. Zaljubljen sam bio, samo jedno ti da te ljubi za uvijek. Onaj ko te ljubi sve dalje, neka je, neka je. Sa mnom će se borit za te. Pita njega je li, potica se svima, a toliko srce, pita ga da li ima. Ono ko te ljubi sve dalje, neka je, neka je. Takva žurka večeras, naravno to sve dolikuje proslavi 100. emisije, fantastični pevači, pevaće oni razne muzičke žanrove za sve nas ovdje u studiju, ali pre svega za vas koji ste odlučili da večeras večer provedete upravo uz našu TV i ovu emisiju. Halo, dobro večer. Dobro večer, Mirko, ovdje Kaja iz Kruševca. Draga naša Kaja, kako ste? Kako je u Kruševcu? Pa, pitanju dobro. Uz vašu emisiju još bolje. Prvo, hvala vam od srca. Da poželim 105 pa opet za našu emisiju. Srećan rođendan. Hvala. Veliki pozdrav za tebe. Hvala za lepo. Za sve u produkciji i hvala. Za sve u studiju, goste i za bend. I ako može, jedna od devojaka da otpeva pesmu Odakle si sele. To smo već imali, da.
moramo, dobro bit će. Hvala vama na javljanju, pozdrav za Kruševac. Krajnje je vreme da mi pravimo žurku onako kako smo i planirali, pa lepo svi ovde ispred ovih muzičara je pravimo neki miks i da pevamo sjajne pesme, između ostalog i Odakle si seli, Zoricu Brunslik, ostali smo dužni. Da, moramo. Izvolite, dragi gosti, svi na scenu i jedan miks onako sjajan za sve naše gledaoce. Uživajte! Za sve gledaoce specijalno, ajde! Odakle si sele, devojano mlada, iz Srbije brale, iz Kruševca grada. Odakle si sele, devojano mlada, iz Srbije brale, iz Kruševca grada. Jele kanterija i opanci, po tome se znaju Srbijanci. Jele kanterija i opanke, po tome se znaju Srbijanke. Zovu Branka, opančići kažu da si čarapanka. Ili ti ime Anka, ili te zovu Branka, opančići kažu prava Srbijanka. Jele kanterija i opanci, po tome se znaju Srbijanci. Jele kanterija i opanci, tome se znaju Srbijanke. Ajde! Staše mi ovo jutro na pragu, zašto da živim za novi dan? Ne vidim puta i gubim nadu, bez tebe samo za dugo sam. Tamo gde si ti, tamo stanuje mi duša i sve je moje, tamo gde si ti. Tamo gde si ti, tamo stanuje mi duša, ranjena duša, žena ljubavi. Tamo gde si ti, tamo stanuje mi duša i sve je moje, tamo gde si ti. Ljubav i lažna, nemiru moj. Tamo gde si ti,
sam na umoru. Da me maziš, da te mazim, a sad kad je meni teško ti odlaziš, ti odlaziš. A sad kad je meni teško ti odlaziš, ti odlaziš. Kaže, radili smo sve na po, radili smo sve na po, goru hleba jastume. Tako je to u ljubavi, sve se osim tu ne veli. A deli smo sve na pol, a deli smo sve na pol, goru hleba jastuve, goru hleba jastuve. To u ljubavi, sve se osim tu ne veli. Dajte vina, hoću lo, dajte cigane za sto, nek sviraju, nek me razvole, kad me njene oči ne vole. Dajte vina, hoću lom, dajte cigane za sto, bo, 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 nek sviraju, nek me razvole, kad me njene oči. Sam ranjena, boli me, boli tvoje nevena, izdaj ja. Sad je tako blaga reč, vidiš da te mrzim već, a da juče sam bio spreman ja. I život da ti da, a priđe kruže, da sam ti veran bio, da kao svedac od greha sam se krio. A ti si grešna bila, druge od mene krila, znaj, takve ne odlaze u raj. Od greha sam se krila, a ti si grešno bio, druge od mene krio, znaj, takvi ne odlaze u raj. A priče kruže, da sam ti vera bio, da kao svedac, od greha sam se krio, a ti si grešno bio, druge od mene krila, znaj, takve ne odlaze u raj. Od istoka do zapada, mene tuga napada, srce se zbog tebe raspada. Ja sam na korak do dna i gubim tlo pod nogama. Opet si me srećom prodala, tebi je život dao sve, a tebi to malo je ljubavi za nas. Kasno je i tako malo po malo, sve je naše propalo, ništa nam nije ostalo. Thank you.
srećo prodala. Tebi je život dao sve, a tebi to malo je ljubavi za nas. Kasno je i tako malo po malo, sve je naše propalo, ništa nam nije ostalo. Ponekad u osam i sad želim da ti čujem glas, da zasloni zvono, da se nebo otvori za nas. Ponekad u osam želim da po mene dođeš ti, da baš kao nekad pođemo u svet ljubavi. Opet bih te otela od ljudi vremena, od ljudi vremena. Noći s tobom provela, ne bih ti odolela, eto ko mi volela. Ajde! Hoću da mi kupiš, da me masiš, da me ljubiš, samo ništa neće da te boli, i te voja će majka da me voli. Ispred kuće skupa kola, sve što imaš delimo na pola, za tebe se Bogu moli, i te voja će majka da me voli. Bela ciganka, tebi bit ću ja, poštaću te, ali nikada ne žali. Bela ciganka, tebi bit ću ja, zavidat će svi što volimo se mi. Bela ciganka, tebi bit ću ja, poštaću te, ali nikada ne žali. Bela ciganka, tebi bit ću ja, zavidat će svi što volimo se mi. Aj, aj! Lepo smo mi to započeli, ovo druženje, ali nastavit ćemo mi u ovom ritmu i u ovom ruhu i očekujemo i dalje, vaše telefonska uključenja, vaše muzičke želje, zbog toga smo zapravo i tu. Dakle, svake srede od 20:30 uživo mi se družimo sa vama kroz emisiju Ispuni mi želju, ispunjamo naravno vaše muzičke želje i sve to možete ekskluzivno pratiti isključivo i samo na našoj televiziji. Halo, dobroveče. Halo. Dobro večer, u programu ste. Dobro večer.
Poštovanje, vi ste i odakle se javljate? Ja sam Miša iz Vršca. Odakle se javljate? Iz Vršca. Iz Vršca. Izvolite, slušamo vas. Teo bih da pozdravim vas u studiju. Hvala. Vaše goste. Hvala najljepše. Da je srećan rođendan. Hvala lepo. I neka muzička želja za vas? Pa može jedna želja od, od Nadice. Uh-huh. I pozdravljamo Nadicu najviše. Hvala lepo, veliki pozdrav za vas. Ima li neka posebna muzička želja da vam Nadica otpeva ili nešto po njenom izboru? Ima, ima. Zabranjena ljubav. To možemo u tom... Ajde, potrudit ćemo se tokom emisije. Dobro, bit će. Hvala vam na javljanju, pozdrav za vas. Hajde da čujemo još jednu pesmu uživo, ko će da peva, i onda jedan kratak blok EPP-a, jer ovde je postalo već pakleno, da malo popravimo šminku i da se vratimo u normalu, jel da? Hajde. Pa reči. Pa da, pa reči. Čuš. Čuš, Deni. Hajde, za dušu malo. Za dušu. Ajde, dobro. Grada Beograda. Bravo. Za našu lepoticu grada. Polako odlaze dolaze jeseni i leta veneško u polja od najlepšeg sveta. Nekada si bila lepotica sredovečna žena, ti si, ti si sada. Suze su mi pošle kad te juče vide, te je ona mladost i ona lepota. Bilo mi je žao što je život zao, lepotice grada iz naših vremena. Sredovečna ženo, sliko uradjena. Suze su mi pošle kad te juče vide, gdje ona mladost i ona lepota. Bilo mi je žao što je život zao, lepotice grada iz naših vremena. Sredovečna ženo, sliko sećaš se volim te beskrajno, al uzalud beše. Ruka
nekog drugog. Meni te uze sreto smo se sada, sa kosama se di. Ova nova ljubav, da li više su mi pošle, kad ti uče vide, te je ona mladost i ona lepota. Bilo mi je žao što je život zao, lepotice grada iz naših vremena. Sve do večna ženo, sliko uravljena. Suze su mi pošle, kad ti uče vide, te je ona mladost i ona lepota. Krivo mi je žao što je živo žao, lepotice grada iz naših vremena, sredovečna ženo, sliko u. Kakav aplauz. E, sad mislim da je krajnje vreme da pogledamo jedan blok EPP-a, da malo odmorimo i naravno onda se ubrzo vraćamo u studio. Dakle, ostanite dalje uz program naše televizije.